Sad ću da spremim doručak za celu porodicu. O, da. Hej, šta to radite? Deco, smirite se. Ne trčite po kući. Odlična stvar da ih bacim u moju mlađu sestru. Šta to sebi dozvoljavaš? Ti nemaš pojma da ciljaš? Ne možeš da me pogodiš? Ja ću tebe da napadnem voćem. O ne, prestanite, deco! Dede, reci im nešto! Prestanite! Šta ste to uradili? Pogledajte na šta ličim! Dede, hoćeš li uraditi nešto? Draga, drži salvetu. Ozbiljno? Poludeću! Iznervirali ste mamu! Odmah da ste ustali i obratili pažnju na mene! Odlazite u izazov! Dosta mi je vas! Ja vam kuvam, čistim, trudim se! Sad ćete vi meni da spremite nešto! Hoću burger! Dobro. Znam šta treba da radim. Za meso su potrebni dobri noževi. Hvala, sine. To je stvarno odličan nož, ali je previše mali. Bolje uzeti sekiru. Sad ću iseći meso. Još jače. Moram da pretvorim meso u mleveno. Da, hajde. Odlično sam obavio posao. Sada od mlevenog mesa pravim pljeskavice i pržim ih na roštilju zajedno sa slaninom. Kakav miris! Sad ću da sastavim burger. Na lepinju sipam sos, zatim ide pljeskavica, sir, malo slanine, pa opet pljeskavica. Da, punjenja nikad nije previše, pogotovo ako je to meso. Tata je ostavio jednu pljeskavicu. Moja ruka! Opekao sam ruku, kako boli! Sad imam pekotinu. Tata, šta si to uradio? Šta raditi? Kola! To će pomoći! Da, hvala, tata, bolje mi je. Sad me ruka više ne boli. Ali moja kola, nisam stigla ni da je popijem. Dobro, sećam jagode i sastavljam slatki burger. Prvo ide slatka pavlaka, posle jagode, malo limun krema, opet jagode, vanila krem i stavljam čokoladu. To pisa pravo u rukama. Imam ideju. Stavit ću lepinju sa rupom. Da, a unutra staviti što više čokolade. Kako je moćan ovaj fen. Odlično, gledajte. Čokolada se istopila. Izgleda tako ukusno. Jeste li vidjeti završili, Sad je moj red. Dakle, prvo ide sos, posle salata, pljeskavica, krastavac, sir, kečap i lepinja. I dodat ću oči od maslina. Gotovo. Ovo je monstrum burger. Kako vam se čini? Znao sam da će vam se dopasti. Mamice, probaj. Stvarno ste napravili burger za mene? Svaki izgleda tako zanimljivo. Dobro, prva ću probati ovaj monstrum burger. On je najčudniji. To je ukusno. Da, sviđa mi se. Okej, a šta je ovdje? Ovaj burger izgleda tako veliko. I ukus je sočan. Da, to je super. A šta je ovdje? Kakvo slatko jelo. Roze burger, kakva lepota. Nikad pre nisam jela slatki burger. Iznenadio me. Da, pobedu dajem svojoj mlađoj ćerki, Jess. Čestitam. Stvarno? O,
to je sjajna ideja. Napravite mi vafle, hajde. Da, sjajna ideja. Ja imam puno žvaka. Obožavam da pravim balone. Sad ću da stavim par žvaka u aparat za vafle. Aha, tako je. A sada treba sačekati. Je li ovo stvarno ukusno? Daj da probam. Žvaka je tako slatka. O ne, moji brkovi. Kako sad to da očistim? Ne, ti se pobrini za svoje vafle. Okej, uzet ću čokoladni sirup. Otvaram ga i sipam u testo. Hoću da napravim čokoladno testo. Promešat ću, a zatim sipati u aparat za vafle. Super. Sada zatvaram i čekam. Da vidimo šta je ispalo. O, kako lijepo miriše. Kako je vruće. Moje ruke. Ej, tvoje vafla mi je pala pravo na lice. Ne mogu da je skinem. Zalepila se za žvaku. Jess, što se smeješ? Ne, pomozi mi odmah. Dobro, daj da ti pomognem, tata. Vučem. Otkinuo sam brkove, slučajno. Tata, oprosti mi. Šta? Moji dragi brkovi bili su sa mnom ceo život. Odrastao sam zajedno sa tim brkovima. I u jednom trenutku si mi ih otkinuo. Kako ću sada? Šta si uradio, Nejde? Tata, imam ideju. Hajde da ti nacrtam nove brkove. Eto, ovako je bolje. Izgledaš super. Okej, hajde da vidimo šta je sa mojim slatkim vaflama. O, prelepo. Ostalo je da postajem šećerom u prahu. A posle prelijem sirupom od jagoda. I ukrasim se gumenim bombonama i jagodama. Gotovo, uspela sam. A što je smislio moj brat? A ja sam odlučio da ukrasim vafle bombonama. Izgledaju super. Sad ću ih malo podgrejati. Super. Pokrivam drugom vaflom i ispao je pravi sendvič. Tata, što si ti uradio? Prokletstvo. Ja nemam ništa. Vaša mama je već ogladnela. Točno. Razbit ću jaja, dodati malo brašna, mlijeko i promešati sve. Brže, brže, brže. A sada sipam testo u aparat za vafle. Da. Zatvaram i čekam. Samo da uspe. Draga, nemoj strogo da sudiš. Prijatno. Da vidimo šta ste spremili ovog puta. A šta je sa ovom vaflom? Ju, zagorele. Kako odvratno. Gorko je. Neću da jedem to. O, ovo jelo je mnogo slatko. A moja mlađa čerkica se potrudila. Ovo je pravi užitak. Jedva čekam da probam. Ovo izgleda preslatko. I ukus je ekstra. Okej, a šta je smislio moj sin? Unutra je prava duga. Da probam. Da, super. Jako mi se sviđa punjenje. Da, nerealno. Odlučila sam. Pobedu dajem Nejdu. Stvarno? Da, sad sam i ja pobednik. O da, znam šta želim. To je koktel. Hajde, spremajte, porodico. Ja sam najbolji u tome. Znam da vaša mama obožava čokoladne koktele. Dodat ću toliko čokolade da će se ponovo zaljubiti u mene. O da. I ostalo je sipati puno mlijeka. Odlično. Sada hajde da sve umutimo. Eto, sipam koktel u čašu. Ukrašavam sve krofnom, šlagom i bombonama. O da, gotovo. Vaša mama će biti oduševljena. A vi se ne približavajte, deco. Jess,
Šta si smislila? Ja imam ideju. Odlučila sam da otopim sladoled uz pomoć fena. Da, tako je. Ovo će biti moj koktel. Sad ga sipam u čašu. Odozgo dodajem malo šlaga. I ukrasit ću sve srcem od roze šećera u prahu. Gotovo? Halo, porodico, gde su moji kokteli i zašto tako dugo? Moram da požurim. Za moj koktel treba puno sprajta i kiselih bombona. Da. Sve ću promešati i to je to. Wow, kakva lepa boja. Mama, probaj. Wow, ovo je pravi tornado u čaši. Tu je nešto čokoladno. A ovo je slatki roze koktel. Super, njega ću prvi da probam. On je tako dobar i ukus je nežan. A šta je ovde? Wow, kako ukusno. Ted zna šta ja volim. Hvala. A kakvo je ovo zeleno čudo? Izgleda jako čudno. Dobro, sad ću da probam. Kako je kiselo. Utrnulo mi je celo lice. Čak mi je postalo i muka. Pobedio je definitivno vaš tata. Da, sad i ja imam svoju pobedu. Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i zapratite naš kanal. A vidimo se sa svim uskoro. Ćao, čao društvo!